Spremni smo, imamo negde oko 80 tona soli, imamo dovoljno kalcijum hlorida, rizle, tu su nam radnici, imamo 7 ovih naših vozila, što je dovoljno za neke, pa kažem, manje ili normalne količine snega, 20-30 cm. Kad kažem za tu količinu dovoljno, dovoljno da ne zovemo u pomoć podizvođače za neku veću količinu snega. Tu imamo i ove podizvođače, pre svega šumsko gazdinstvo koje održava gore, gornji deo visoke, tako. I još neko od naših privatnih preduzeća, ali kažem, to je kada budu veće količine snega, a sve sa namerom da bismo što pre uklonili sneg, da ulice budu prohodne, da probamo, da pokušamo da u roku od 24 sata sve raščistimo.